Kako je sve počelo? Kako ste se zainteresovali za obradu drveta? A to me nekako moja sudbina navela na to. U 14. godini života sam bio operisan u Zagrebu da mi spreče dalje krivljenje kičme i tu sam ja izgubio jednu godinu iz školovanja, pa sam nastavio da kažemo, moja generacija iz 7. otišla u 8. ja sam otišao u bolnicu, preveo sam u gipsu skoro godinu dana i naredne godine ja dolazim nazad u moju istu školu, isti pedagozi, ali moja generacija je otišla i ja sa novom generacijom krećem. I u to doba, iz 8. razreda, relativno mi je dobro išlo ti neki predmet i zainteresovan sam bio za elektroniku. Ja položim prijemni ispit na elektrotehničkom. Prijemni ispit na srednju elektrotehniku. Tamo se desilo to da su me lekari, kaže Nikola, to je za vas preteška škola, mene izvade iz elektrotehnike, ja prekidam sa tehničkom školom i godinu dana sam bio dete invalid, ali pozbog godina više nisam dobio ni dečji dodatak, ali sad je već problem šta dalje, kako dalje. I u Aurometalu mi nalaze neke poslove, što sam mogu tako kod kuće razbariti, ali pio sam veš tako na ruke, šta znam. Pa sam u Aurometalu počeo raditi te njihove kukavice, satove kukavice. Ti ljudi su mene nekako usmeravali prema drvetu. I otvara se pogon u fabrici nameštaja za izvoz duborezaca. I ja prelazim tamo i posle radim samo duborez, industrijski, a da bi se nekako dokazao da ja znam i nešto drugo nego serijski, se ovo rodilo. Znači, ulaz je bio taj što sam promašio temu. Posle osnovne škole sam otišao negde, što me zdravlje preseklo, ni dan danas mi ništa nije krivo što nisam elektrotehničar. Ali uputilo vas je na ovaj put. Ali me uputilo, zato kažem, sudbina, sreća ili danas neki bi rekli svevišnji Bog me preuputio da radim to što sam posle stvarno zavoleo i radio. Kasnije su došli mnogi vaši, da kažemo, istaknuti radovi, ne samo u Papilonu, nego i na više istaknutih mesta u gradu. Ja sam na neki način sam odlazio na sve moguće kulturne događaje u gradu, sve izložbe, sve koncerte, sve tu. Vrtio sam se u tim krugovima i tu su me neki ljudi upoznali, recimo iz muzeja. I više puta, kad je trebalo nova postavka u muzeju, koja je tada bila još u Bratskoj kući, je trebalo nešto restaurirati, onda je bila Milka Mikuška, je bila rukovodila, ona je meni samo telefonirala i dođi Nikola, treba to, bez ikakvih papira,
dokumenata, da sam ja nešto vredno izneo, ja sam to isto tako i vratio, tako da je to bilo sve, ne samo što je volonterski, nego i na poverenje. Konkretno, koji su radovi sve u pitanju? Jel se mogu nabrojati? Pa vidite, bila je jedna velika izložba renesans u muzeju. Tu je trebalo popraviti na slikama neke ramove. Tu je trebalo doraditi neke sitne detalje, dolepiti. Znači, tu je već, nije samo Duborec, to je već, ne znam ja šta je to. Tu danas arheolozi rade tako. Restauracija. Da, restauracije, pa skupljaju pačice po pačice. I tu je bio jedan fantastičan stoni sat koji je maltene bio kompletno obnovljen i mnogo takih, više čovjek se i ne sjeća to. Pazite, tu mi se govorimo o nekim vremenima 30-40 godina. A veći predmeti su, jeli, veći, ozbiljniji zahvati su, Srpska crkva u Aleksandrovu, fabrika gde ja radim prima da se ona radi, unutra je restauracija, moj kolega radi sve ono stolarski, što je ozbiljnije poslovi stolarski, a ja sam bio zadužen za ono što je čipkastije jedan od ktitora je napravio u Bačkom Jarku novu crkvu, srpsku crkvu. On je isto naručio sve to u mojoj fabrici, a naravno da je to onda dospelo do mene, pa sam ja sve to crto. On je tu dao potpis da to bude tako kako je. Ja sam onda već znao iz Aleksandrova kako te klupe i stolice treba da stoje da bi u toku liturgije se može ustati da se stolica sklopi i tako. Uglavnom, tada sve više znanja imamo oko tih stvari, tako da dve, tri crkve sam radio ozbiljnije, ali nema u gradu, pa ne znam, u gradskoj kući nema neki detalj koji nije bio oštećen da nešto nije trebalo dodati. Onda na donjem, dakle, iz grada se može ulaziti, tu je rađena stara apoteka, pa sa druge strane banka, pa sa strane javnog toaleta je u to doba bio osiguravajuće, Dunav, pa su oni tražili da bude isto u stilu gradske kuće. Pa sam onda neke motive iz gradske kuće prebacivao tamo. Nažalost, i to je uništeno. Posle 2-3 godine iste te motive pronalazim u gradu u jednoj apoteci, nije ni bitno. Negde gde se mnogo toga uradilo je zbog promjene vlasnika i svega toga se to ruši, ali primećujem da niko to ne baca, nego se iskoristi u nekom drugom objektu kao korisni predmet. Thank you.
svega što ste radili, nešto od toga je ostalo i ostaće za vekove buduće, a od onoga što kažete da je uništeno, da je nestalo, Subotičani vas možda najviše prepoznaju po vašim radovima u nekadašnjem kafiću Papilon. Šta možete o tome reći? Pa vidite, Papilon je došao je nazad iz duže grada u Nemačkoj, Karlo Letić, koji je želeo sve što je zaradio da uloži svoj grad, da možda nije pravi izraz, ja sam dobio utisak da on nešto želeo u svom gradu da uradi, da digne, da i grad dobije i da se neko seća da je on to uradio. I tražeći za izvođača, dolazio je i u fabriku nameštaja, pa je preko nas ili praktično preko mene je upoznao mog bivšeg kolegu koji tad više nije radio u fabrici, Radić Franju, koji je gro poslova odradio i posle je nosio nešto i u Sentu majstora, kod majstora kod koga sam isto ja učio skale, i tamo je rađeno i kad je to sve već tako i tako završeno, onda su... A šta ste vi konkretno radili u Papilonu? Vidite, ja sam na mnogim mestima, znači, projektant uradi jedan detalj. Taj detalj se prvi put uradi u drvetu i sad ako se isti taj detalj pojavljuje, kao što ova ručica i ova ručica su iste, jeli, onda to je on vraćao nazad nama u budućnost, gde smo mi te delove mašinski predradili da bi on posle dorađivao, i moja malenkost je bila zadužena da u toj koordinaciji bude, ali bilo gde i kad nisam ja radio, ja sam negde jedan deo potpuno sam radio. 20 godina sam odlazio kod Čikagabura, Almašija, Vajara, koji je sve ove bister u gradu radio maltene. Kad sam ja tu pomagao, ja sam još na glinenom odlivu, prije odliva, negde skriveno da ja samo znam i niko drugi, ostavio trag otiska mog prsta. A radio sam na njemu. Ali nisam, to je rad nekog drugog čoveka. E tako i na Papilonu ima dva, tri motiva gde sam ja ono za svoju dušu nešto odradio i ja znam da je to. Na kojim ste sve izložbama učestvovali, gde i sa kakvim uspehom? Vidite, 36 kolektivnih izložbi sam imao u to doba. Pri Radničkom univerzitetu je bio klub slikara i vajara amater. I u Subotici imali smo mi i po Beogradu i po, ne znam, mojih radova sa na izložbama je bilo praktično malo po cijeloj Jugoslaviji, ali gro redovne godišnje razmene su bile između Osijeka, Sombora, Subotice, to je, pa su ponekad i u Segedinu, ali sam nekim
pred selekcijama su neke od sa tih izložaba je podignuto, pa je išlo dalje na neke, pa sam imao u Jagodini, sam imao gde je Soldatović bio ovaj, u žiriju, pa tu taj predmet ja više sad nemam, ali jednu sovu koja je, a dobro, znate, to su ta vremena kad se ispiše neka diplomica, tako. Tako da, 30 nešto izložbi kolektivnih i jedno 15 samostalnih. A što se tiče mojih radova, pa mislim da u srednjoj Aziji i Južnoj Americi, na svakom kontinentu i po više radova. Nekako je došlo, nekome se nešto svidelo, neko je nešto trampio, neko je ne, ili se sam selio pa nosio moje radove. Tako da je, da mojih radova ima jako mnogo na mnogim mjestima. Svugde po svetu. Svugde po svetu. Radeći sa drvetom, šta ste otkrili? Da li drvo ima dušu? Kako se razlikuju pojedine vrste drveta i kakve su za obradu? Vidite, lipa je jako fina i lako se obrađuje, ali je, kako da kažem, ali je meka, ona je, dobije se utisak da nije tako trajna. Ono što se radilo od hrasta, od oraha, to po Ermitažu, po Luvru, po Vatikanskom muzeju, imao sam sreće da jako mnogo tih čuvenih muzeja obiđem. I ono što je ostalo, to nije bila lipa, ali od lipe se moglo raditi jako lepo i lagano. I ja sam onda se odlučio ipak da to bude trajnije, ovo je orah, ovo je hrast, ono je orah, tamo napolje ima hrasta, kruške, tako. Jasena. Jasen je više za muzičke instrumente. Jeste. To nisam radio. To je zahtevalo nešto drugo. Jesam, radio sam u doba pojave roka i pojave... Ja sam uradio 3 električne gitare. Znate, kad se samo u nekom jukeboxu ili negde pojavio, ne znam, rock grupa Who ili ne znam, u to doba smo mi znali, i drži muzičar gitaru, a ja završio 2 godine elektrotehničke, pa sam u tehničkom crtanju bio pored ovog crtanja virtuoz, da sam ja to srazmerno gledam kolika je njegova visina, kolika je gitara, pa svaki santimetar. Tako sam otkrivao i napravio sam 3 gitare, od kojih je jedna egzistirala u jednoj od ovih subotičkih rock grupa. Kompletno. Pošto sam se i u elektroniku toliko razumeo da sam znao napraviti i magnetni deo, i neki kolega radio neko prepojačalo, pa to
još pre pojave disko klubova, tako su po nekim školama i tako negde svirali. I tamo sam ja već radio, ali to je još pred lezbarsko doba. Da li je ostalo nešto kao izazov što ste uvek želeli da uradite, a nikad niste ili niste imali prilike? Moje zdravstveno stanje me je u svemu limitiralo. Imao sam dve alternative. Ili da prihvatim sebe tako kakav sam, i nemoj ni želeti nešto što nikad nećeš moći ostvariti, jer ćeš biti celo života nezadovoljan. I te neke granice sam ja povukao i divim se svemu tome što je Gaudi uradio u Barceloni. Vidim šta je on hteo da kaže i vrlo rad bih ja sad nešto tako radio i u drvetu, makar i u minijaturi. Ali treba čovjek da bude načisto sa svojim mogućnostima. Pomenuli ste postojanje kluba pri tadašnjem Radničkom univerzitetu. Da li takvi klubovi i okupljališta, da li bi doprineli da se mladi više zainteresuju, ne samo za ovo, nego i za neke druge oblasti, za neke stare zanate koje nema ko da nasledi? Ja sam vam rekao da sam prestao raditi pre 30 i nešto godina. Nisam ja onda prestao, ja sam radio i dalje u fabrici nameštaja. Što sam tamo dobio zadatak, ja sam to završio i uradio. Ali kao autor, ja sam prestao raditi, jer sistemski je tako nešto promenjeno da svi smo se okupljali, bez obzira kako se zovemo i koje smo verske ispovesti, kao amateri u Radničkom univerzitetu, i Ivan Jandrić Keramičar nas je vodio. I onda su došle te nesretne 90. Sve je stalo, potpuno je sve stalo. I posle godinu, dve dana se pojavljuju klubovi sa nacionalnim predznakom. Ja koji maternjim jezikom govorim mađarski. Škole sam obavljao sve na srpskom jeziku i kršten sam u srpskoj crkvi. Sukobilo se u meni da ja sad izlažem samo tamo, a tamo se samo ti okupljaju. Ili samo tamo, a tamo se samo ti okupljaju. A pored toga trebalo bi još i razmišljati da li koristim pravilan dijalekt ili ne. Tako da sam ja onda stao. Kako mlade zainteresovati za ovoj... Vidite, opet se bivši mi tehnički direktor Cirović Dragan u budućnosti je posle prešao u školu za obradu drveta i on sad radi inače na tom takozvanom dualnom obrazovanju. I par puta me je pozvao u školsku radionicu. Onda sam ja tamo pitao
ko kako stoji iz likovnog i tako nešto. Da. I onda su se javili dvoje, troje ili sedmoro, ne znam. Ja poneo moje alate i počeli mi tamo raditi. Ja gledam, pa ide to, baš činilo mi se da dvoje, troje, posle sat vremena su već osetili kako se drži alat i to. I nije bilo, on mi je hteo pokazati da imaju i tu mašinu i nas dvoje se okrenemo i kad se vrati pogled, deca više ne režu drvo, nego se igraju mačuju sa užasno oštrim štemacima. Mislim, to je opasno. To samo toliko uradite, ode vam prst. I onda se ja rekao, Dragane, ajde da mi ne teramo sebe u zatvor, da mi to prekinemo. Nikad nisam bio poznat po optimizmu, po pesimizmu sam opet bio. Danas je profit najvažniji i ništa drugo. I ništa drugo. A profit u Duborezu ne možete ostvariti. Bićete uvek na margini, na granici socijalnog davanja. Strašno mnogo rade naši sportisti, 20 sati vežbaju, ali se to negde njima rentira, negde se to njima vrati. A baviti se s ovim, vi i vaše kolege se obrate meni kada sam ja već prestao raditi i ovako podižete nešto kao pa, makar je nešto bilo i na javnim medijima, ali to bi bilo kao da pravite intervju sa nekim pokojnim velikim fudbalerom. Zato sam skeptik da drvo je materijal kojeg treba poznavati. Zanat je takav da treba imati i dovoljno fizičke snage da bi se to uradilo. Treba osjećati mnogo, mnogo, mnogo oko i mnogo treba učiti ako želite da oponašate stilove. Ako želite da budete apstraktni, za apstrakciju vam nedostaje likovna akademija. Ako imate završenu likovnu akademiju, onda vi možete da radite nešto što ni na šta ne liči, a da vi tvrdite da je to to, i pošto imate iza sebe nekog intelektualnog znanja, vi tvrdite da je to to. Ali običan građanin će moju stolicu prepoznati da je to stolica i može se sesti na to. A da ja radim, i zbog toga tu dolazi do sukoba. Znači, Duborez koji bi bio ovog tipa što sam ja radio nije profitabilan i ne može se zainteresovati.
i traži vremena. Pokazali ste mi nacrt fotelja na jednoj upravo sedite. Fotelje se danas urade za jedan dan. Koliko je trajala izrada ovih fotelja? Dve fotelje i ono, onaj trosek na čemu vi sedite i ovaj sto je trajalo 8 godina sa tim da je to uračunat i deo sušenja materijala, ali efektivno moga rada i stolarskog rada je sigurno bilo jedno 4,5-5 godina. Ali koliko sam ovaj materijal, kolika je njegova trajnost? Trajnost ovog materijala, ako je dobro konzervirana, vidite, ovo je kopija Luja 16. Taj tip se radio 1700 i ne znam koje, a snimio sam ga ne u Louvru u Parizu, nego u Victoria and Albert Museu u Londonu. Morao sam platiti posebnu ulaznicu za moj fotoaparat. Nije to ni tako bilo jeftino, jer tamo si je trebalo kupiti dijapozitive, a meni ne treba dijapozitiv, ne znam ti ja. Treba mi ta fotelja. I onda sam ja tu fotelju snimio iz boka, iz preda, i opet prilagodio potpuno mojim potrebama za mali stan. A koliko može da traje? Sad me terate da se vraćam na papir. Možda će samo trajati do odluke neke komisije koja kaže na tom mestu će nešto drugo biti i nestao je trogodišnji rad 20 ljudi i nenormalno mnogo para koje je Letić Karlu tu uložio. I sada se po kuloarima priča da će to biti ponovo montirano u novom pozorištu, u što opet ja ne verujem. Tih ljudi nema.